Dem ti vile i kolo vinicko. Zlate Milana Srećkovića. Veliko krčmare. Tu je s Kragujevčanim. Imam i sliku. Eve. Neki oficir, majka mu stara. Neka komanda. Ko komandu odi? Di moš čovjek? Da upita, bre. Ale, bre, ovo! On je za nerotkinje! Kako je to izležavanje? Da ste polegali to ste one krave? Na noge! Jeste li vi vojska ili vatrogasno pevačko društvo? Zbor! Porušiće! Komandoj zbor! Ima smesta se izvrši. Kompletna smotra. Kompletna! Izvinjam se. Šta se izvinjavaš? Komandoj zbor! Nisi ti ovdje da se izvinjavaš, nego da komanduješ! Malo poslije ti meni izvinjavaš! Izvinjade! Znaš li ti nešto drugo nego da se izvinjavaš? Ja da komandujem. A ko si ti? Šta tražiš ovdje? Odgovaraj! Sina! Odakle si? Iz Velikog Krčmare. Ima li ovdje komanda? Da se pita. Da nađem sina. Kako si dospio od ovdje? Sa Lazu, poštara, do Kragujevac. Od Kragujevca do Beograda, vozom, do Šida autobusom, od Šida peške. Šipčim satima, noge ne osjećam.
Gdje je komanda, bre? Dakle, ideš, bre? Iz kog pravca, to te pitam? Iz odande. Kako pored straže? Otkud znam? Nikog nisam ni čuo, ni vidio. Mamicu im jebem kalabačastu. Pa ne može to više tako. Ne zvao se ja Vukašinka Tunac. E sad će neko da mi zaglavi i robiju i vojni sud. Pa dokle bre više ovako murdarski lele mudarski? Je li ovo vojska ili nije bre? A vi ste oficir? Jok, časna sestra. Ko pita? Obrat Srećković. Sin mi je ovde negde. Milanko Srećković. Milan. Sa Kragujevčanima. Imam njegovu sliku i vojnu poštu. Niko te dovde nije zaustavio. Jok. E, čiča, čiča. Srećni si nego što si težak. Ovde je mrtva straža, čuješ. Znaš li ti šta je to mrtva straža, ej? Ih. A odande si došao? Jes ja. I do vatre, pa zapuco, prema vatri. Pomozi Bože, valjacu naš. A kad sam čuo frulu... Jesi li sreo neku vojsku usput? Kako pre sam sreo neku vojsku? Čudo vojske. Vojska di god se okrene. Ma, ne mislim na to. Sa ove strane kad si dolazio. E, sa tom stranu ja. Gardijski bataljon, a? Svi ko lutke. 186, svi visoki. Bez izuzetka. Ko lutke. Arhanđeli. Svi ovakvi u plećima. Borovi, ej. Jo. Sokolovi. 186, svi do jednoga. Gardijski bataljon. Znaš li ti kakva garda mora da bude? Znam. Ej. Ma morao si da isretneš. Jok ja. Gde su majku mu? Gde mi je vojska, bre? Gde su mi deca? Moram da ih nađem. Kako ljudi mu oči da pogledam. Gde mi je vojska? Znaš li ti kakva su to deca? Siguran si? Siguran, brate. Nego, gosim pukovniče, di je ovde komanda? Major! Nisam ja pukovnik, major! Otkud znam gde je komanda? Ovde jebe lud zbunjenoga. Nema mi, bre, bataljona! Nema! Ni men deteta! Slušaj, bre, ti, majore! Zovo ima neko da odgovara. Zovo zbunjivanje i rasulo. I u tom novinima da pišu. Jer me čuješ? Di mi je dete? Dete, oma, da mi se nađe. Jel čuješ ti? Milan Srećković. Jes je. Tu je s Kragujevčanima. Jel živ on? Živ je. Ako je nešto, recite mi. Dva meseca se ne javlja. Mati hoće da mu svisne. Nije valjda, Gosimajer. Jedinac je. Živ je, jel de? Mislim da je ovde. Ime mi je poznato. Sačekaj. Može Bog. Bog ti pomogao. Čiča, jel ti traješ Milana Srećkovića? Ja. Ja sam. A nisi ti taj koga ja tražim. Ja tražim Milana Srećkovića, veliko krčmare, opština Kragujevac. Ja sam Milan Srećković iz Velikog Krčmare. Nisi ti iz Velikog Krčmare,
Jer da jesi, ja bi morao da te znam. Mi se u selo svi poznajemo. Jesam, čiča, slavi mi. A ja sam Milan Srećković od oca Obrada. Timočka divizija, treći puk, prvi bataljon, druga četa, prateći vod. Sinovac, ja sam Obrad Srećković. Pogrešnog si našao da zajebavaš i nemoj da sad odmah zovem dežurnog. Zdravo. Stari, jel ti tražiš Milana Srećkovića? Ja. Šta hoćeš? Pa došao sam u posetu, ja sam mu otac. Onda tebe ne trebam ja. Jok, meni treba Milan Srećković, veliko krčmare, opština Kragujevac. Pa ja sam Milan Srećković, veliko krčmare. Nije lepo, decu, to što radite. Nije lepo. Ništa ja tebe, stari, ne razumem. Tražio si Milana Srećkovića iz Veliko Krčmare, ja sam Milan Srećković iz Veliko Krčmare. Nije Veliko Krčmare Pariz. 300 kuća, svi se bre znamo. Znamo ko šta jede i kad zaspiva, znamo svaku ovcu bre u selu. Ovo, deco, nije za sprdnju. Nemoj da se zajebavamo oko toga. Evo, daću vam po paklu duvana i da se ne vidimo. Ja sam ovde kad došao da nađem dete. Ne znam ja, druže, šta si ovde došao da nađeš. Meni je rečeno da neko traži Milana Srećkovića iz Veliko Krčmare. Ja sam došao da se javim. Ja se zaista tako zovem i ja jesam iz Veliko Krčmare. A mene tvoj duvan, druže, ne treba. Zemljak, ja sam iz Veliko Krčmare, Milan. A čiji si ti, zemljače? Ja čiji sam? Sram da te bude. Mogu otac da ti bidem. Ti men da pitaš. Žgepčeš u to kljuno. Čiji sam? Ti men. O, sram da vas bude. Oni su iz Veliko Krčmare. Tri kuće Srećkovića u celo selo i sve prvi rod. Oni su Srećkovići. Nisam ja, ve, poštar, pa da me zajebete za paket. Ja sina tražim. E, lepo me vaspitavaju ovi oficiri ovde. Umesto da pomognete ocu druga, vi hoće da otimate. Slušaj, druže, ne moći da vređaš, iš čuo? A niki čiča tebe neće ni da te prevari, ni da ti otme vojnički kos. Nismo ti mi ništa roba. Od dana je neki nesporazum, koje si ti godište? Što? Pa pitom, ne boji se ništa. Ne boji se, sinko, mečka rešeta. 27. Pa u tem je stvar. Zato ja tebe ne poznajem. Mnogo si ti čiča mlađi od mene. Marš! Mamu vam jebem, brezobraznu balavu! Obrada ste našli! Pa ti baš men, dete vam jebem! Men! Ne znam jel bi dete živo, a oni kecaju ili kecaju. Možda odpitamo, odpij kad kažem. Staj bre ovo sad, dostaj čiča. Od sve raje, ba stagu nas vide bete. Možda stamo, četo vam je bem. Ćale. Milanko. Sine. Hvala ti, Bože. Hvala ti, gospodine, i tebi, sveti aranđele. Živ si! Sam kad si ti men... A majka zaupucala. Ružno ga sanjam te, ružno ga sanjam. Obrade, stradalo nam je dete, ružno ga sanjam. Idi da ga nađeš, kako znaš. Sve te sanja s ružmarin. Ti pred oltar, a bez mladu. Serem joj se na sanjanje, a vidi njega. Kotica! Soko! Valko si, majere. Nema, rođeni. Na čemu? Da joj zamolim nešto. Danas nam je krsna slava.
Aranđelov dan. Da ga pustite na prenoćište u Šid. Da proslavimo. Da mu potpišete objel. Slava je, valja se. A, Gosimajer? Ovo mu je prva poseta. Ja sam potegao. Čak... Pa slava je. Valja se. A, Gosimajer? Pa, rođeni, čestitam ti slavu. Neke sa srećom. I tebi, vojniče. Ja slavim svetog Aranđela. Pa može rat jedan dan bez mog sina. Majka mu stara. Sakovala mu majka i kolač. I koljivo. I sveću, sve. Majore. Ljudi smo. Ne vredi, rođeni. Sa ovog se zborišta ne ide. Niko. Nigde. Ajde. Razlaz, vojsko. Pa kaki si to čovek, bre? Nije on kriv. Ne može on tu ništa. Pa ne može do mojega. Major je, nije kaplan. Mali je to čin ovde, ćale. Kako se kod kuće? Dobro. Majka ki majka plače. Sestre ki sestre plaču, a i treba da plaču. Dobro je. Kad si ti mene živ i zdrav. Bolje da bide ne može. Jedva čekaj da se vratiš. Mila ti piše. Čarape ti poslala. A prsten ne skida. Kad nosi mleko u zadrugu, sve ovako maše, da se vidi. Da je prstenovana devojka. Jedva čeka da se vratiš. Majku ti zove majka. Ćale. Mora ti kažem nešto. Što te ne pusti, onaj zlotvor? Mogao si da telefoniraš majci. Tato, slušaj me dobro. Teško ću da se vratim. Odavde se i ne vraća. I ne telefonira. Ćuti, jezik prigrizo. Nemo da malerišeš. Gotovo je, tato. Šta je gotovo? Ne da čujem take baljezgarije. Kad se vratiš u krčmare, cilime će prostremo od zadruge do kuće, skroz. Svadbu da napravim. Miću Petrovića i trubače iz Duboke dovedem. Svi da piju i jedu dok se ne useru. E, 100 unuka da dočekam, bre. Gotovo. Kaki gotovo? Ćale, mrtvi se ne žene. Trabunjaj! Jes ti Srećković ili nisi? Ja sam, Ćale, bio Srećković. Pomeri se! Mrtav sam, obrade! Skroz! Šta vam je, bre, danas? Svima. Koji vam je, bre? Svi mi ovde, tato, mrtvujemo. Svi. Pio si. Duni. Pio si. Mlako pivo. Jeste? Mlako pivo. Šta vam je, bre? Proći će i ovo. Za mesec, dva ste kod svojih kuća. Nije lako, će prođe. Ničija nije do zore gorela. Oni naša, Ćale, pa jel ne razumeš, nisi slep. Mrtvi smo, tato, mrtvi. Pogledaj, bre, okolo. Koju uniformu ima ovaj? Pa jel ne vidiš uniformu Kraljevine Srbije? Pa ima 100 uniformi, jebem li ga? Ova, ona, teritorijalci, JNA, dobrovoljci ovi,
Orlovi, sokolovi. Gardova gardona, šta ja znam? Pogledaj mu pušku, bre, ćale. Kokinka! Kokinka, jeste, tato, kokinka. Tako više ni u muzeju neće da nađeš. A pogledaj ovog partizana, vidi ovo. Šta je ovo, lele? Nemojte, deco. Ki Boga vi molim, nemojte. Šta je ovo? Aman. Sanjam ja. Jok, kako crno sanjanje. Lele i kuku. Šta je ovo, Milane, ako za Boga znaš? Ćale. Ovo ne može da bitne, bre. Ne može. Ljudi! Ima li doktor neki ovde? Sanitet! Sanitet! Alo! Sanitet! Šalite se vi, deco. Jel' li? Ma kaka šala, čiče. Kaka šala. Pa sad ja svaćam ko si. Bato! Pa sad ja svaćam ko si. Bato! Ti li si? Jel' sad kapiraš, ćalac? Pa zar se tako jedini brat pamti, bre? I bre, obrade, bre. A ti si se menio, ja nisam. Ja tebe nisam ni trebao da prepoznam. Ali ti si mene morao. Mrtvi ne stare, bato. A ja ko sam? Stric! Ti, čiče, čiji si? Božidare! Ja sam ti sinovac. Stani. Ko se ne uklapa nešto? Čekaj. Sve se ćale uklapa. Sve. O, jadna mi, slava i majka. Stani! Otkud vi svi odena? Odena je zborište za svu mrtvu vojsku što je izginula u ove krajeve. A nije se ranjeno u Zavičaj. Sve što u Zavičaj ima prazan grob, u ovem je zborištu. Otkud onda ti tuna? Tep smo saranili u krčmare. 17. decembar 44. Ki sada gleda? Na Sremskom se frontu ginulo na kilo. Pogrešan je borac Bato zapakovan. Jel razumeš? Šta da razumem, bre? Kako? Mnogo nas je Bato ginulo. Kosile nas Švabe po ovoj ravnici ki čunjeve. Pogrešan je borac stigao u krčmare. Kako, bre, pogrešan? Pa mi smo tuđe dete oplakali. Majka nam je na tom grobu svisnula, na tuđim detetom, lele i kuku. Ajde, bre, nemoj mi tu samo kuku mavčiš, lele i kuku, dešava se. I taj što je legao u moj grob, u neko drugo selo pogrešno je žaljen. I njegova je nana plakala nad tuđim detetom. Svaćaš? Šta tu nam može da se svati? O! Crvi leba! Jo! Čekaj. Ha-ha! Ha-ha! O, naće vam jebem, mangupske! Umal da me nasankate! Oca nam jebe mangupskog, evo, volko je falilo da mi poverujem. Mrtvi, a? Mrtvi, jeli? Mrtvi, ha-ha! Jeste si novac, mrtvi. A otkud ja onda ode, enaka? Sanjam! Uvatio sam vas. I ti si, Čale. Šta? Uvatio te snajper kod Jankovaca. U srce. Nisi stigao ni da zeneš. Rana? Di mi je rana? Rane ostaju dole.
Na nama rana nema. Osim u leđa. Ona se donosi ovamo. Ona boli i ovde. Iš bre živino, usta te jebem suva! Možuke! Možukelo! E to govno nosi ranu na leđa. Jeste. Čime? A što? Što boli i ovde? Zato što je sramotna. Ili od beganja, ili od tvoga. Znači i ja sam. Jesi će. Sigurno? Sigurno. Hvala ti Bože da si men na ovaj sveti dan nešto lepo dogodi. Во блаженном успении вечный покой подал Господи. Усопшим рабом Твоим вождом и воином сербским, и же за православную веру и отечество наше, на полю брани живот Твой положивши, и сотвори му вечную память. Дай у круг! Odjesno rame, na levo krug. Vječnaja pamijat, vječnaja pamijat. Pogledaj spasenio. Zašto? Kamen. Ni suze. Vječnaja pamijat, vječnaja pamijat, vječnaja pamijat. Devere, otvori ga. Nemoj, mama. Da ga još jednom vidim. Pusti, Znaja. Da se oprosti. Nemoj, molim te. Možda je unak kažen. Možda su se iživljavali. Izdržat ću. Bolje da ga takvog ne pamtiš. Nemoj, majko, molim te. Nek se i on sa kućom svojom oprosti. Sa ljudima. Ja nju znam od kada se rodila. Nikada ona nije zaplakala. Nikad je oca sahranila. Ni brata. Dragi naš, Vukašine. Jebe. Kada je počelo... Lakše bi je bilo da se isplače. Sto put. Nije ta sorta. Moram da ga vidim. Nemoj, Snaja, molim te. Nemoj zbog majke, nemoj ni zbog Nade. Pa nema njega unutra. I on u sanduku. Sramota je da ga sahranjuju neoželjenog. Smrt, nažalost, ne bira.
a da kosi redom, ne pitajući za čin, za godine, za ljudske kvalitete. Šta kažeš? Nije on unutra, striče. Otkud znaš? Znam. A i mala ista je majka. Ni suze. Nije, ona je na oca. Likom je na spaseniju, ali karakterom na oca. Nije. Ma isti otac. Ja sam joj bila razredna u nižim razredima. Čudna, ali prepametna. I urodiva. Otvori ga, devere. Kunim te Bogom i današnjim svetim aranđelom. Kako je to, ni suze za oca, za muža, Bože, Bože. A pred ovolikim svetom. A da su ljudski kvaliteti kriterijum, ti bi, dragi naš Vukašine, bio poslednji na listi za umiranje. Otvori ga. Tata, molim vas. Još jednom samo. Mama, molim te. Pa nije on tu. Nemoj, dada. I kako bi ga ja ožalila. To je moj. Nemojte, ljudi! Pa nemojte, ne vredi! Pa lepo vam kažem. Otvaraj. Svih pravila i propisa, kažnjivo je, ne daj vojsko! Hristos posredi nas. Jeste i budete. Hristos posredi nas. Jeste i budete. Aj, pa nek nam je sa srećem. Je li neko negde vidio Mihajla? Pa da mi je posljel. Izvoli, gosimajore. Založi, valja se. Šta se slavi? Pa slava. Srećna slava, domaćine. Čestitam. A već si čestito. On je domaćin. On je najstariji.
Pa ko je on? Moj čiča. Čestitam, čiča. A ti, vojniče, što se ne priključiš? I ti si Srećković. Ja sam sa tim raskrstio. Ajde. Svaka čas, rođeni. Čestitam. E, tati je na mjestu. Založi vam. Ne moraš ti da ješ aranđersku pečenicu. Ti onako, kao da je samo glad. Ajde, bato. Skojevac se ne prodaje za prseću plećku. I gutlje i meke rakije. Idem. Moram da nađem posilnog. Običao sam ocu da ga čuvam ko oči u glavi. Jedinac je. Bolje da ja poginem tri put nego da se njemu nešto dogodi. Jedinac. Kako bi Živoradu na oči. Šta je njemu? Je li on malo poludeo od tuge? A i kontuzovanje lečka. Direga pogodila granata. Pravu grud i u ordenj. Ajde. Izgubio gardijski bataljon. On je komandu. Sad tako glavinja i traži nji. I tog Mikajla. Ajde, Milanče. Zalogajče. To su ostaci mračne prošlosti. I budućnosti. Veruj bratu. Ajde, batice. Jok. Religija je opium za narod, Boga nema. Gromovi su pražnjenje elektriciteta, kiša i kondenzovana vodena para. Jeste, bato. Al sad sedi s nas. Nemojte, molim, kivladiku. Pa 70, kaki 70? 80 godina je trebalo da se vas trojica upoznate i sad ti da sediš odvojeno. Da je sreće, znali bi se odavno. Mislim da je išlo normalno kik od drugih. Dočekivali bi jedan drugoga, strici novca i tako redom. Bato, ajde. Nas ne upoznaje rađanje, već smrt. Ajde, lečka. Pusti to što ti komesar govori. Ajde, red je. U komesara mi ne diraj. Jesi čuo? Danas se on krsti garantovano. U Sabornu u Beograd. Stoji uz patrijara. Ovako Pavle, ovako on. Ajde, bato. Komu jebe mater komesarsku? Lažeš. Ovu bi ruku dao. Da ti sad možeš jednim oketom lečka da zaviriš u Sabor. Lažeš. Lažeš. Kako zineš, lažeš. Uvek si bio reakcija i ti, i otac. Gibaničarska reakcija. U čemu vi to? Pusti sa to na ovaj sveti dan. Što je bilo, bilo. Ajde. Dan koji svaki? Krsno nam je ime, Slavsko. Ne možda bide koji svaki. Koji svaki? Dobro. Za tebi je koji svaki. Za nas nije. Za nas je svetac. Aj sad. Sedi sa nas, pa da jemo i pijemo ki ljudi. Skojevac ne seda sa gibaničarsku reakciju. Pusti sa to. Ti sedi sa bratom. Sa stricem. Sa sinovcem. Pa da mi rođeni brat uzne obraz. Četnički potrčko. Ko je kome uzeo obraz? O tebi mogli da pričamo, ja i ti. I otac. Pokojni. A tri put sam više morao da se dokazujem, tri put. Samo zato što su mi otac i brat rođeni izdajnici. Ko će dobrovoljno Srećković? Mene su partizane zvali ludi. I šao sam tamo gdje se Đukela ne šalje. To što sam četnicima dva red preno poštu i tri red gibanicu. Na nos mi izišlo. Tu sam gibanicu rastezao, tri godine u Mitrovicu. Izišao sam sa 40 kila. A oca su nam naslonili uz plot i ubili u rođenu avliju ki besno kera. Bez suđenje,
bez išta. Ovi tvoji. Ti bolj da čutiš. I nekas. Čemu vi to? Ne bi ti, čiče, mogao to da shvatiš. Mnogo je komplikovano. On će nekom da pridikuje. On. Za to sam i poginuo. Ko će na bunker, ludi! Ja ništa ne razumem. I bolje, čiče. I bolje. Šta je, bre? Deligna mečka. Ajde! Dugo ste izdržali. Sat vremena i posvađali se na krvi nož. Da nisu se videli 50 godina. Nek se ne zadeva. Tak je bio uvek. Svađalica i prznica. Da to mora baš da nas, sinovci. Da možda stavi za neki drugi dan. Imate svo vreme na svetu, ej! I dobar dan, i pomaže Bog. Ni da se upitamo kako je dole, razumeš koga ima. Ko nas je kako žalio, ko pasi mačka u oči odmah. I to da nas bem vam seme, Srećkovićko. Nek se ne zadeva. E, bre, Srećko, pa prošlo je 50 godina, bre! A kad tu nas traži li traži? Nismo se, bre, upitali ni ko je kako poginuo. Jel bolelo bato? Odmah smo se dokačili. Elda, ti smo tam. Elda, smo tam. Smo taj. Baci. Dođi, pouzni. Na pola puta. Aj, nemo da serete, bre! Šta se izmotavate? Sedi tu. Tako. Aj, živer. Je li bolelo? Jok, pusti sad to. Ma jok, ne boli uopšte. A kad se gine za tačbinu, ne boli ni malo. Jel tako, sirovac? Ja sam se borio za pravdu, protiv zla. Borio sam se protiv fašizma. On se, čica, borio za komunizam. Da se proleteri ujedinu. Ne za tačbinu. Jest, i opet. Da svi budu isti, da nepravde ne bude, da ljudi budu braća. Jel te to komesar naučio? Jest. Onaj što je sad u crku. Dosta, bre! Hoće opet počnete. A znaš ti ovaj onaj obrade, kako se ono zvala? Kruna od Matića. Znam. Je li živa? A jok, čiča. Nije. Kak' je živa. A udadeli se? Jok. Dolazi li prosci ona ni da čuje. Celo selo je zvalo Kruna Milanova. Stalno ti na grob dolazi. Pokani se Kruno. Prazan je. Ona kuka. Lipe grobljanske plaču. Džaba je Kruno, prazan je grob. To je samo običaj da se prazni grobovi pravu. Ne čujete, Milan? Čuje. Ne čuje. Čuje.
Posle prosti prestali da dolazu. Tako. Slave mi. Otkud ti to znaš? Nisi onda ni bio rođen. Pričala majka. Kako? Mene nikada ne ispriča. Pričala ona to i tebi, a ti nisi umela to da čuješ. Kad je umrla? 20 neke. Od tuge. Sa njenom sam sliku poginuo. Ispala mi u Savu. Šta bi danas dao za tu sliku, Bože blagi? A kako si poginuo? Naša nas granata. Ti reku panton. Udavio sam se kipil. Potonuo sam kod imam bukagije na nogama. Vuče ranac, vuče puška, vuču opanci, vuču bombe. Nije dama, nisam izronio. Mene me nema. Vođen sam kine stali. Pričali mi ljudi posle. Svoje se smrti niki ne seća. A kad čiče? 6. septembar 14. Kad smo i zgovnali na Ceru, saveznici hoću da se Sava forsira, da se smanji pretisak na njihov front. Stepani da čuje. Saveznici opet da se prelazi Sava. I mi pođemo. Dočekali nas kina strelište. Timočka divizija, Niki ne zna da pliva, pola nas se podavilo, Kim Vrapčići. Opizdi haubicu, Savu napravi talas, prevrne ponton i jedan više ne izvan. Kid Ramlije. Otkud ti u Timočku diviziju? Kad je Švab udario, svi se odozovu na mobilizaciju, a mene vratu. E mlad, e mđak. A ja pobegnem u Zaječa, slažem ime godine i... I primu te. Pa ti si... Po tuđe ime pogino. Kad je otačbino pitanje, zar je važno pod koje si ime gine? Stanimir ili Stanislav, Milan ili Dragan, sve jedno. A sudbina te nađe pod koje god ime da se skloniš. Evo ki da suđenu srem da ginemo. Nemoj sliče, šta ćeš? Od sudbinu se ne bega. Ćut, još smo dobro i prošli. Tu ču Česi, tu ču Mađari, povatali koordinate kina večbu, sunce ti jebem. Kina strelište. Samo mi jedna žao. Šta čiče? Ma nije važno. Reci. Neka, nije važno. A Darka? I ona. Časna reč. Pa nije kad ti kažem. I danas je baba devojka. Svađate se ko kerovi, a ni sami bre niste svesni koliko ste slični. Čak i mi devojke isto ime imaju. Oj, moja majka se zove Darka. Pa zar tako slavu ti jebem? Krv ću ti pijem, razbratničku! Šta vi je bre, ste poludeli? Sve ti jebem! Pošćaj! Pa zar toliko devojaka? Ti baš joj sunce ti jebem, četničko! Šta je ovo? Razvojiš? Samo sidi na vojni sud! Pizdok i paničarska! Što se ovde dešava? A moju devojku je ženio moju Darku! Ništa ti nije sveto! Pa zar toliko devojaka u veliko krčmare, u Šumadiju, ti baš joj pizdok, četničko! Ej, ej, ej! Šta hoćeš? Šta hoćeš koju pizdu materinu? Šta? Svi smo trebali da pocrkamo kad si ti poginuo. Svi! Živi sa živima, mrtvi sa mrtvima. Što sam oženio Darku? Kako su mogle da se udaju, jel? Žive, s vama treba da ih saranimo, a? Treba se za kaluđere, dobru, a?
da naliju pičke s vosak, a? Ko da rađa, bre? Ko? Mi kako ginemo, trebali da se rađemo ko zecovi, da nešto pretekne. Zašto sam oženio Darku? Zato što si osramotio devojku, obećao, dobio, pa pobegu partizane. Zato što je niki nije teo načetu. Zato što i men niko nije teo. Ko da su da za četnika i robijaša? Ko? Eto zašto? Eto zašto jebem te, amičnog! Eto zašto? Da rodim i ja i ona! Da nam se loza ne ugasi! 4 godine te žalila! Šta hoćeš više? Kruna! I ona sudala! I neka! 19. čim se vojska vratila iz Grčku. Šta hoćete više? Koju pizdu materinu? Šta? I decu je rodila, da znaš. Šta je ovo, bre? Na što ovo rođeni liči? I tebe mi je već pun kurac. Ćale! Ćale, čekaj! Što, bre, Kruno? I bre, Kruno. Gde ovde komanda? Jel imaš ti, gospođo, neko lakše pitanje? Otkud znam? Zovi, samo zovi, svice, zovi, a te morate, hoću mi obati. Čuješ li, ni da čujem? Što smo potezali 300 km, što se i nama jednom nešto lepo ne bi desilo. Živ je! Naći ćemo ga, vidjet ćeš. Naći hoćemo možda, a živ nije. Šta si zaopucala tu? Nije živ, pa nije živ. Otkud ti znaš i kako? Kao što sam znala i da nije u sandugu. Što si i polazila onda? Neću ni da čujem to! Čuješ, živ je i tačka, živ je! Što si i polazila onda? Da ga još jednom sretnem.
Vraćaj mi moju jaknu brzo. Katunac naredi smotru. Izvini. I dokle sad, Vako? Oni dole krivu mrtve, vama su krivi živi i tako u krug. Seme vam je Bem Srećkovićko. Je li neko vidio Mihajla? Bog posilno. Pa gde se izgubi? Je li ga neko vidio? Nije, gosi majore. Kad se pojavi, tu da me čeka. To je naređenje. Korak odavde da se ne pomera. Tako mi se i na Kosovu izgubio. Kad se pojavi, tu da me čeka. Nigde da ne ide. Jel' jasno? Stanat ću se, gosin Majer. Kako Kosovo sad pominje? Iz kojeg je rat ovaj? Sa nama je poginuo. I sa nas? 8 puta je ginuo. Na Maricu prvi put. Jel' i men to zajebavate? Ja ništa ne razumem. I ne treba. A friško si mrtav. Čekaj, kako može da se gine, mambre, ljudi, 8 puta? Šta je vam? Kad pogine 9. put, neće više. Ni oni neki više. Biće poslednji Srbin što je poginuo. Tako se priča. Mislim, vojska tako govori sad. Možda bide legenda, ali možda bide istina. Aha, ko to kaže? Aha, smrt na pamet izgleda udara. Ako ste mrtvi, niste ludi. Ne razumeš ti to? Pa ne može to. Pa ne možeš nigde osim ovde, u Srbiju. I vi u to verujete? Pa lepše je da verujemo. I major to zna, pita njega. Ti da pita ludaka, koji ne zna ni dije, ni kako je, ni kad je izgubio vojsku. I koji prabonja da je bio na Kosovu. Vi ste luđi od njega. Ni ja ne verujem. Progovori ti. I to da se složi s bratom? Nečije će kokoške da majkaju noćas? Sa nas je poginuo svojim samočima vide. I sa nama. Čim zaratimo, njega ne stane. On ode da pogine ponovo. Blago mu se. Što blago? A ima li šta lepše nego da se gine za tačbinu? Ima, čiča. Da se živi za nju. Da se za nju živi. Šta bi dao da sam živ? Neka, sinko, neka. Ma šta bre neka? Voleo bi da sam živ više nego leba da jem. Pa da idem na utakmicu, pa da pobedim od Cerovaca 2-1, a ja da dam gol. Pa da popijem ladno pivo, pa da operem ladu, pa svi ljudi idem u Kragujevac da je ponovim, pa da orem sov traktor, bre! Što baš meni ovo da se dogodi? Neka, sinko. Neka. Što baš meni, tato? Sram da te bude! Ti, Srećković, nisi ti prošao pored Srećkovića! Da u ženu uđem, ća. Nisi nikad. Nisam ni ja, pa ne balavim. Neka, sinko. Neka, čedo. Da bi Lena peva ko turete u kafanu. Ja sam rođen u cveću livada. Gaj dobre konje i volove,
zbog lepote devojke iz grada. Zaboravi brda i dola. Ćale moj, nemoj tako. Neka. Svoje se smrti niki ne seća. Kako, Milane? Kako? Ne znam, Ćale. Ubi me, ne znam. Lele mene. Ne znam, tato. Ubi me, ne znam. Otvarajući zapečaćeni kovčeg, vi ste izvršili teško krivično delo za koje... Ma kome ti pretiš, žabo upiša, na kome? Šalje prazan sanduk i još on preti. Šaljući prazan kovčeg, ti si učinio teško krivično delo i pred Bogom i pred ljudima. A zaprećena kazna za to je daleko strašnija od one kojom ti pretiš zato što će je uraditi ja, lično. Šta mi je sa čovekom? Drugarice, smirite se, molim vas. Slušaj, ti kolmovani, dok si ti još jeo kokošija govanca, ja sam uveliko studirala. I zato ja ne mogu da ti budem drugarica. Nikako. Mama. Izvinite, gospođo. Da li je živ? Mi smo samo želeli da vas poštedimo rad. Je živ? Ne, gospođo. Nažalost. Major Bukašin Katunac hrabro je poginuo 7. januara vršeći oficirsku dužnost na braniku svoje otadžbine. Ma dajte, tako se ne govori ni u najlošijim filmovima! Ja vam dajem svoju časnu oficirsku reč da je do ovog tragičnog nesporazuma došlo iz najboljih namera i najplemenitijih namera. Živio. Znam ja. Zarobljen je ili je negde na zadatku nekom, znam ja. Kamo sreće da je tako, gospođo. A zašto onda prazan sanduk? Bule je poginuo na dosta neobičan način. Prosto nisam želeo više da vas potresam, ni vas, ni ovo dete. Mogu da pretpostavim kroz šta ste sve prošli i kroz šta sve prolazite. Ne brini ti za nas. Od čvrste smo mi bukovine pravljeni. A to kroz šta čovek prođe kad otvori sanduk i na dnu vidi dve betonske ploče, o tome ti možeš samo da pretpostavljaš. Ma ni to nisi u stanju, pukovniče. Kako je poginuo? Samo istinu. Golu istinu. Da se nije sam. Majora Katunca pogodila je tenkovska granata u jurišu. Direktno u prsa. Njega, gospođo, nema. Razumete? Nema. On bi morao da se vodi kao nestali. A onda, gospođo, vojska ne plaća sahranu, onda... Morate godinama da se rvete sa birokratijom da biste ostvarili pravo na penziju, onda nemate mesto gde možete da se isplačete, draga moja gospođo Katunac. Eto zašto je sanduk bio prazan. Izvolite, gospođo, sedite. Je li to neko video? Ceo njegov bataljon. Hoću da vidim to mesto. Da razgovaram sa njegovim vojnicima. Sa očevicima.
Mesto možete videti odmah ujutru, gospođo. Odmah sada. Ma noće, gospođo. I da razgovaram sa vojnicima. Gospođo, reći ću vam nešto što je najstrože čuvana vojna tajna. Naprosto računam da ste žena oficira. Pucaj, pukovniče. Majorovog bataljona nema. Nemate s kim da razgovarate. Pa kako nema? Nekoliko dana nakon majorove smrti naprosto su nestali. Čekamo da se raziđe ova magla. Možda su zalutali ili su zarobljeni. Jednostavno ih nema, nikog osim Mihajla. On može ujutru da vas odvede na to mesto. Sad će da me odvede. Ko je Mihajlo? Majorov posilni, kurir se to sada zove. Živorodov sin, ne znaš ti ni njega, ni Živorod. Tatin prijatelj. Zajedno smo stanovali dok smo živali u Sarajevu. Zovite ga. Noće, gospođo, nije najbezbednije. Ja vas najljubaznije molim da odgodite to za ujutru. Ne vredi, pukovniče, moram ja to sad da vidim. Odmah. Zovite ga, nek mi samo objasni, ići ću sam. Poručiće, zovite vojnika Japunđu. Razumem. Mogu li da vas zamolim nešto? Svakako, gospođo. Malo i da nađete neko pranoćište. Molim vas. Svakako, svakako. Idem i ja. Ostaćeš ovde sa gospodinom pukovnikom. Brzo ću ja. Imaš istu šansu da me ubediš da ostanem kao što imao pukovnik ubeđujući tebe. Ili možda da me vežeš. Druže pukovniče, javljam se po vašem naređenju. Vojnik Mihajlo Japunđa. I probudite onog konja tamo, prespavaće ceo rat. Lepo vam je ovde. Mnogo lepše nego u nekim šatorima odmah iza rovova. Neće neki vetar da dune da rastera ovu maglu. Ništa ne vidim. U kosti se uvlači. I u dušu. Samo na sekunda se raziđe da ih vidim. Tu su oni negde, osjećam. A ne brinite ništa, gospodin Major. Sad će oni, samo što nisu. A znaš kakvi su to momci. Svi. 186 pod mistriju. Odmori malo, gospodine Majare. Sedi. Sad će oni, ne brini. Po vatrama će nas naći. E, moram još malo da osmatram. Pa zamisli, pojave se, a ja i ne dočekam. Pa debio sramote. Osmatrite, gospodine Majare, samo vi osmatrite. Sad će oni, samo što nisu. Čuješ? I u bubanj da tuče. No čaš će dođu novi. Čemu razmišljaš? O snajperisti. Onem što te skinu? Ne. I nije se mnogo se vapio. Uzbro vočku i to crljivu. Nek mu je Bogom prosto. I pošao je u rat, da ga ubije ili da ubija. Ali ti što su vas trojicu ubili, nisu brali vočke. Ti su u koren zasekli. Razumeš? Ovaj što je ubio men. Samo men. Onaj što je ubio vas, ubio je i Bog zna sve ti koliko nerođeni. Pa ja bi se ženio s Krunom.
Prve bi godine rodila Milisa, a on bi umro. Posle bi se rodili Stanko, Ostana Miljurko, Danilo Dača i Leposava. A Stanko bi se oženio Jovanom od Kocića. A Ostana bi se udala za Janka Sretenoviću Sipića. Imala bi tri deteta. A Stanko bi imao Milana, po meni. Imao bi dedino ime. Draganu, Jovana, Dobrinku i Bogoljuva. Ostana bi mala Milića, Koviljku i Spaseniju. A Miljurku bi se ženio iz Vojnovca. Doveo bi Markovića, devojku, Jelu. Imao bi Milicu, Nataliju, Milevu i Predraga Prežu. A Dače bi se ženio s Brankom od Mijajlovića i s Kuraćicu. Imao bi Vladu, Jelenu, Velimira i Julijanu. A Leposava bi se udalo selo. Za Slavuje nego Vanovića. Lošo bi živjela i imala bi Senku i Marka i umrla bi brzo. Ja bi se oženio s Darkom. A Milan, moj prvi unuk, oženio bi iz Vučića od Kovačevića Stanojku. Imao bi Vidoja, Radovana i Boriku. A Dragana bi se udala za Nikolu Radišinog. Imali bi bliznake Prežu i Nešu. Ja bi imao Slavka, Savu i Jelicu. A Jovana bi 41. ubili Nemci u Kragujevac. Pošao bi da naoštri Raonik i kupi silene bombone za sinovicu. Pokupili bi ga zlotvori u dućani i ubili sa svi drugi. A Dobrinka bi se udala u Crnu Goru, u Golubovce, u Rajičevića kuću. Imali bi Veljka, Jakova, Miliku, Kristinu i Jelistinu. Jelica se ne bi udala. Pala bi sa ljuljačku u 14. bolovala 4 nedelje i otišla. Slavko bi imao Dejana i Vesnu. Sava bi se oženio sa Marijom, učiteljicom. Imao bi Violetu. Miljurkove, Milica, Natalija i Mileva. Udale bi se za Rajka iz Toponice, Rastka iz Paracin, Staklara, najboljeg u fabriku Breduvača i Svetozara iz Resni. Imali bi Jelku, Slavomira, Srbu, Sanju, Dragoljuba i Janju. Dejan bi se oženio sa Tamaru Stojkov iz Bečeja. Imali bi Miroljuba. A Preza Miljurkov oženio bi Svetlanu od Popovića. Imao bi Milana, Jedinka. Ja bi oženio moju Milu. A Jelena i Julijana udjeli bi se jedna u Beograd, a druga u Jagodinu. Imao bi Obrada i Elisavetu Savku. Vesna i Violeta udjeli bi se jedna u Užice, druga u Novi Sad. Imali bi Slavišu, Slobodana Bobu, Igora i Tanju. A Velimir bi se oženio s Nastu. Imao bi... Pa ko stri metka? Pobi tolke Srbe. Sve mu je bem. Da mu je bem i mrtvo i živo. Ba to, da te pitam. Pitaj, bacite. To za starim je listin. Rekao sam ti. Ubili ga Đuka Dulinac. Misa Mirković. Uz naš plot. Pola je sela gledala. Ma ne to. Mislim na starog. Na kojeg broj starog? Pa na Tita. Šta na Tita? Ovi novi što sad dolazu kažu da je umro. Jeste. Sigurno. Ma sigurno. Pa kako, bre? Omaklo mu se. Ma zezaš ti mene, jel? Di bre, on dumre. I sam je bato bi iznenađen. Umro je bre bato. Umro načisto. Kako? Još nema novi. Hvala Bogu te nema. Imaš ti sinovac, još te mučenica.
Ima još jedna. U kufer. Pa dela. Pa slavan je da nas valja i da se popija lečka. Ajde da smo živi zdravi. Neke se srećemo. Eno ih! Idu! Idu moji sokolovi! Eno ih! Idu! Dolaze moji labudovi! Nađe ih, hvala Bogu! Ma jok! Tako svaki put kad dolazu novi, zajebe se uvek. Ove njegove ne verujem ikada će pronaći. Još trojica. A do godine. Slavu da se čekamo u zavičaj. Blago meni tebi, devojko, i tebi, devojko, kad je nama čair do čaira, čair do čaira. Koja je to? Nikad čuo. Ja je znam. Ja ne znam. Poj mile, volove na reci, poj mile, volove na reci. Ovu ja ne znam. Ja ovu znam. Nadešnjako, medenica zveči, nadešnjako, medenica zveči. Znam ja, al ne to da pevam. Sin sam plavih polja i livada, gaj ih dobre, konje i volove, zbog lepote devojke iz grada. Zaboravi brda i dolove. Kako je lepa, ali ne znam. Ne znam ni ja. A ima li bar jedna da svi srećkovići otpevaju zajedno? Sun. Ma ima da otpevamo zajedno, onako da je složimo i srećkovići. Pa u moje vreme srećkovići bili čuveni pevači. Mori da nas su. Ne može ki srećkovići niki ni da nas. Koju ćemo? Ajde ti povedi, pa ti jedini znaš sve što mi znamo. Ćemo nu. Majka Jovu, kroz tri gore zove, ali ti batice da vodiš, mi da pratimo. Ajde. Ajde. Al ko što Bog zapoveda. Čekaj! Šta se zebao? Pa ne moš pesma da se započne čovečanski, dok se šajkača ne nakrivi. Ajde, sad! Majka Jovu, kroz tri gore, zove, majka Jovu, kroz tri gore, zove. Sine Jovo, jer ti zemlja teška, sine Jovo, jer ti zemlja teška. Ujebem vam seme, Srećkovićko! Sine Jovo, jer ti zemlja teška.
Odavde ćemo pješice. Pažljivo, isključivo iza mene. Nemojte slučajno zakoračiti u stranu. Zbog mina? Ja. Zbog mina. Kako su ti sine, otac i majka? Pozdravi ih. Ovim ćemo put. I ako vas slučajno nužda potjera, nemojte skretat. Bog zna koliko ih ovdje ima posijani. Mislim na mine. A i zbog snajpera. Šta će iz toga, neće da mi je znati. Iz toga što ste vi i oni sejali. Jauk i suze. Jer se ti mene sećaš? Ne, gospođo. Pa da, bio si mali. Nisam čula kako su Živorad i Naranča. Eno, tamo je to bilo. Major se uspravio da komanduje. Za mnom. Nikad nije komandovao Juriš, uvijek za mnom. I onda ga je nestalo. Ja to nisam vidio. Major me je poslao po signalni pištol. Ali su mi drugovi pričali. Prije nego što se bataljon izgubio. Oni će vam sve to ispričat, kad ih nađemo. Ako ih nađemo, sinko, ako ih nađemo. Vodi nas tamo. Ni danas mi nije jasno što je mene Vule slao po signalni pištol. I koji će mu moj signalni... Izvinite, gospođo. Čini vam se. Još je vruć. Evo vidite. Pravo usice. Snajper. Nema ni dva sata. Ovo ćete dati pukovniku. Ja ću ga ovdje sahraniti. Recite, na putu za Jankovce. Pa, ujutro će ga pokupiti. Što ga sad sahranjuješ? Opoganit će ga noćas. Ko? Zvjerovin. I ljudi. Da mi je znati što se smeje, Bože blagi. Zbor! Šta je ovo? Manje za nerotkinje! Poručiče! Komandoj zbor! Zbor! Gdje si bio? Ma, poradi sebe. Laž. Ma isto da nađe ove nove. Što? Daj, bre. Pusti sad to. Čim se neki novi pojavu, on bagim ide da se upozna. Ide da vidi kako je poginuo.
Cinko, nije to ni bitno, bre. Nema, Ćale, od toga za mene ništa važnije na svetu. Pa znaju vi. Jok. Kako ne znaju, tvoji su? Ma, jok. Sremci neki. Ne znaju niko od moje. Zbor! Tišina tamo! Vojnici! Junaci! Braćo! Vrhovna komanda izbrisala je naš puk iz brojnog stanja. Vi dakle nema šta da brinete za svoje živote. Oni više ne postoje. Vojnici! Junaci! Braćo! Evo ga ovaj opet. Vojnici, junaci, braćo, kako mu ne dosadi? A što da mu dosadi? Govori čovjek i da leči. Sad se naježim, bre. Vrhovna komanda je! Ja neću ništa da krijem od vas! Neka, Katunac! Nemoj danas! Slušamo vas, gospod majore, samo govorite! Aman, dokle ćeš više! Živeo major! Jebote, major! Braćo! Silna je vojska na Kosovu! Svi mi da se u so pretvorimo! Ne bi Turkom ručak osolili! Braćo! Pazar da se gruda ne brani! Samo zato što je zlotvora mnogo. Boj ne bije svijetlo oružje, već boj bije srce u junaka. Ne dajmo da našom zemljom gazi tuđinska noga. Rođeni moji, nema među nama onoga ko ne bi radije oro i kopo, ko pastirsku frulicu ne bi radije slušao, jeo svatbanski kupus ili opasivo svoju. Nema! Al kad se oblak tuđinski nadvije na srpski krov, svi se mi opašemo i namažemo opanke. Svi! Poljubi mladu, blagoslovi decu, prekrsti čedu u kolevci, pa u boj! Silna je kletva našega čestitoga kneza. Ko ne došu u boj na Kosovo, od ruke mu ništa ne rodilo. Rđom kapo dok mu je koljena. Teško ono, na čiju se glavu sruči prezir roda rođenoga, predaga i potomstva. Od toga gore kazne nema! Rođeni moji, braćo moja, vojnici, junaci, vaši životi više ne postoje. Vrhovna komanda izbrisala je naš puk iz brojnog stanja. Niko se od nas više neće vratiti. Noga će majka opući crninu. Mnogo će udovica rasplesti kosu. Mnogo se stara izresti lica. Ali pobjeda će biti naša! Zato što je pravda na našoj strani. Bog je na našoj strani. Naš narod je uz nas. Nepobjediva je ona vojska koja u sebi ima svoj narod. Iznikla iz naroda! Sinovi moji! Sokolovi moji! Ne budite srca udovička! Ne budite srca junačkoga! Nema toga što se ne može priložiti na oltar otažbine! Nema cene kad je obraz i čas otažbine u pitanju! Rođeni moji! Ako neko hoće da nam odžake pogasi, otme grobove i prevrne kolevke! Za njega nema milosti! Jel tako? Tako je! Ne čujem, jel tako? Tako je! Jel tako? Tako je! Prema neprijatelju budite nemilosrdni! Prema zarobljeniku, milostivi! Važnije je čojstvo od junaštva! Hoće našu zemlju! Da bit će kurac! Tvornovat i zabreko! Kurac je da dobiju! Svakome kome do srpske zemlje dobit će je! Puna usta! Rođeni moji! Pred nama je neizvesnost! Neprijatelj! Glad! Smrt! Ali čas konačne pobjede je blizu! Mi svoje ne damo! Tuđi nam ne treba! Ništa nije draže od Srbije! Jel tako, braćo moja? Tako je!
Sokolovi moji! Tako je! Jel tako, sokolovi moji? Tako je! Jel tako, Srbi? Tako je! Govori, Kida leči! Gosin Majore, ruku ti se livam! Živa Majora! U slavu, za kralja, za otadžbinu, za pravoslavlje, za slatko pravoslavlje, za krščasni i slobodu zlatnu, u boj, u slobodu, u smrt! Lako je njemu da gine. Poginuo je već 8 puta, meni je jedna smrt dodeljena. Opet samo nas nije pomenuo. Ko da je naša smrt drugačija? Kaki ste bre to ljudi bre, imali srca u vama, imali u vama išta srpsko? Što? Zato što je nas rasplako! Zato što smo gotovi opet da poginemo! Zato što se pokida kad govori, eto zašto! Džaba, sloboda, striko ako su izginemo. Onda Srbija možda bide do Kine, ne vredi. Jebem vas nikakve! Jebem me kekeljavi kilove bre! Pa jel vi čučate kak pišate? To tako, Čiko. Zato što je nama pozivar trebao da se popne na čuku, bre. I da vikne mobilizacija. I da sve, i mlado, i staro, i krasno, i sa kato potrči da brani otačbinu. Zato što smo dolazili, Bog te pita, dakle, iz Ameriku da ovdje poginemo. Zato što... Šta ti da kažeš? Da smo mi bili pocuknjari i organđije, šta? Zato što su deca išta da ginu i starci. Zato što... I mi smo! I mi smo! Pola nas se nije ni prijelo još! 4 dana obuke pa na Sremski! I to sa letvu! Vezano sa uzicu, puške nije bilo ni jedne, od desno rame k nozi, nišani, sa letvu bre, sa letvu, Beograđići pobegnu od kuću, kifle i meje doručkuju, sa mrelima vežbu, pa u Sremsku glibušu. Ti će mi nešto kažeš. Pa nismo ni mi došli ovdje da letujemo. Ti da ćutiš. Sve dok tu fleku nosiš na obraz i leđa, jesi čuo? Šta je, vojsko? Kakva je to svađa? Ti bi, druže majore, mogo jednom i nas da pomeniš. Mogo bi jednom i drug major da budeš. Nismo ni mi izginuli u voznu nesreću kod Lapova. Ko vas ne pominje? Ti. Nikad! Nije tačno. Tačno je. Nije. Jeste. A što, mi izginu smo? Za čije babe zdravlje? Tebe sam rekao da ćutiš. Što onda ćuti? I ti da ćutiš. Lepo si ga vaspitao roditelju Srbine. Meni je samo žao što sam poginuo. I treba da te žao. Ma ne treba! Jel tako, gosin majore, jel tako? Ne treba! Ni jednom nas nisi pomenuo. Ni jednom. Jel zato što mi nismo tvoji? Ko je poginuo u Gospiću 15. maja 45. Ko? Ko je bio posljednji partizanski oficir? Poginuo u Drugom svjetskom ratu. To mi je bila 7. smrt. Jel tako, Kuzmane? Tako je, druže Katunac. A ko je poginuo ovdje? 8. put. Svi ste vi meni, rođeni moji, isti. Svi. Lako je tebi da pogineš kad tebi. Svaka smrt znači rođenje. Svaki rat, novi život. Kuš, ne laj, čuješ! Ne krči! Nisam nikad ni legao ni ustao. Da se Bogu ne pomolim da poginem. 9. put. Dana nema. Nijednog. Ko je skako na tenkove? Ko na bunkere? Ko? Dobre, dobre. Dosta sad. Ajde, vojsko, na spavanje. Ajde. Što? I ujutru je noć. Hoće li ovde... ikada da svane, a, gosin majore? Ne verujem, Srećkoviću. Nama neće. Nama i ne mora.
Majore! Šta je? Ovoj... Hajde, raspali, čiča, šta čekaš? Je li tebe deveta smrt stvarno posljednja? Posljednja. Hoće to da bude i posljednja srpska smrt? Mislim, tako se priča. Posljednja. I onda će da mrtvuješ kimi. Gore, moj Srećkoviću. Mnogo gore. Onda... Želim ti da... Oj... Da ti se molitve želje ostvaru što pre. Hvala, Srećkoviću. Iz tvojih usta... Božji uši. Evo, ovdje je to bilo. Kažu da je major baš ovdje staje. Znači, ovdje. Gdje tražiš taj tvoj tatin batanja? Sad nigdje. Opasno je. Po danu i kad se podigne ova magla. Nemoj ih više tražiti. A što? Tu su oni negdje. Nemoj kad te molim. Sad, čero, možemo kući. Tek sad. Moram još da vidim tatu. Ima neki zlata? Nijedan. Ko za inat? Klinac neki 32 u glavi. Piču. Šta misliš? Su ih prvo klali jer su im prvo vadili oči. Pomaže Bog. Jeste li vrijedni? Moj sine, možda su naši. Maroderi su maroderi. Čiča, ne spavaš? Jok.
to? Šta je? Ne ide sa noći. Jok! Aj, spavajte, bre. Neće san. A ti nemoj da misliš o kući i zaspaćeš od. Ajde. Ne mogu da ne mislim. Kako zatvorim oči? A ti nogom u veliko krčmar. Jel' tako? Otkud znate? Friško je mrta. Kako otkud znamo, ćale? Pa svi smo mi prošli kroz to. Ja sad zaspim nekako. Ali uvek sa njom isto. Da trired pogađam. Svi tako. Aj spavajte. Će se navikneš polako. Koji mi, ne brini. Znači svi vi uvek kuću sanjate. Jest. Mi koji ne ležimo zavičaj. Ajde onda da legnem. Debre. Zavičaj. Ćuti tu i spavaj, ne trabunjaj. Zabranjeno je. Spavaj. Ne može niki mrtven čovjeku da naredi kako će da sredi svoj život. Pusti to, brate. Ajde, spavaj. Gotovo je sad za spavanje. Ja ću da idem kući. Ki maksim po devizi. Nemo da džakaš gluposti, bre. Boga mi, ja ću da idem. Hoćete s monom, vaša stvar. Kako? Kako, tato? Peške. Nogicu pred nogicu. E bre, lezi ovdje i spavaj. Nemoj da te namonjiš gluposti više. Ubaci bre crva, ćale. Ma spavaj. I tamo je koji ovdje. Možda tamo svanjava. Jes, kida gledam, svanjava. I tice cvrkuću. Možda u zavičaj si ja iza nas. Hajmo, čiča. Jok. Bato. Što bre? Grob mi nije prazan, nemam di da legnem. Uz oca? Ne govorim s njega. S monom? Ko zna dok li ću iz tebe da govorim? Idemo, sine, ti i ja.
Sa ovim na leđe. Jok. Pa nije to tvoja sramota, sinko. A čije? Onog što je povukao parač. Jok. Bato. Rekao sam ti. Otac se obraduje. Sigurno. Ne govorim. Ma znam da ne govoriš. Idemo da vas pomirim. Jok. A možda je tvoj grob i prazan. Ti si rekao da je tamo neko saranjen. Jeste. A možda i taj otišao svojoj kući. Hajde, bato. Hajde, bato, ki Boga vas molim. Kaki ste, bre, to ljudi, majku mi? Mrtvi. A možda nas tamo čekaju i naši nerođeni. I Stanko, i Miljurko, i Ostana, i Milić, i Koviljka. Možda su tamo i Vidoje, i Borika. Možda oni čekaju nas. A šta ako nije tako? A šta ako jeste? I Mileva, i Prežo i Neša, i Sava, i Jelica. Hajmo bre, Srećkovići. Mihajlo! A Katunac, sa ovog se zborišta ne ide nikuda. I nigde. Mihajlo! Mihajlo! Katunac. Katunac je moja briga. Tvoji? Nisu. Sremci neki. Znam ih. Gospod. A šta mislite? Jesu im prvo vadili oči? Jesu ih prvo klali? Mihajlo! Ajde! To ne zaslužuje groba. Ajde, sine. Ne moraš i taj teret tovariti na pleće. Sad bar ima ko da im sudi. Stani! Šta će vam to? Ja sam, sine, arheolog. Hajde, Mihajlo. Posmatraš, Majore? Posmatraš? Neka, samo ti osmatraj. Ja te pitam.
Ajde, pitaj. Vojska kaže. Je li istina? Ti, Čiča, ko kiše oko Kragujevca. Raspali, rođeni. Je li istina da ovde nikad ne svanjava? Da je uvijek ovako. Istina je. Da zapališ jednu. Ajde, zapalim. Nešto drugo tebe, rođeni moj, muči. Ajde. Da me pustiš, bre, da vodim decu kući. Sa ovog se zborišta ne ide. Nikuda i nigde. Što? Naređenje, naređenje. Može. Samo preko mene mrtvog. Izvini, ako te mnogo pitam. Ma samo ti, rođeni, pitaj. E li istina da si gino 8 puta? Jeste. Di sve slaveti? Na Marici 1. put. Pa na Kosovu. Pa sa Stevanom Štiljanovićem. Pa na Kumanovu. Solunski front. E da, pre toga sa majorom Gavrilovićem. Onda kad smo oslobađali Gospić. I sad ovde. I još jednom da pogineš i niki više neće. Nijedan Srbin. Više nikad. E, da će Bog. Da još dugo ne čekam. Pa ubrzaj malo, Gosimajere. Što se... Oj... Ubi se. Ne vredi, Srećkoviću. Ne smem ja to sam da uradim. Onda ovo ne vredi. E jedino da pomogne nekom. A što toliko tu vojsku tražiš? I tog Mikajla? Kako što? Pa to je moja vojska, moj posilnik. Obećao sam ocu da ću da pazim na njega ko na oči u glavi. Nemoj ti ni više da tražiš, Gosimajore. Moram, rođeni. Moram. Neće više ti ni da tražiš. Ne trebaju oni tebi. Ti njima možda nedostaješ, ali oni tebi ne moda nedostaju. Čuješ? Zašto? Zato što treba da pevaš kad i ne nađeš. Boga da moliš da i nema. Zašto? Zato što sve dok ovde ne dođu, možda su živi. Eto zašto. A ako nisu, ne dao Bog, bar su se ranjeni u zavičaj među svoje. Jel razumeš, Majore? Boga da moliš da i nema, ne da i tražiš. Nedostaju, rođeni. Pa kome priča? Kad njih nema, ko vazduha da nema. Labudovi. Gardijski bataljon. Nego, Majore, da znaš, ja moju decu danas vodim kući. Samo da hoće neki vetar da dune, da rastera ovu maglu. Ulazi u dušu. Moja deca danas... Pa i lakše osmatram. Da znaš samo. I da
malo da odremam. Ovamo. Po strani. Nisam među vojsku. Tamo sam. A tamo nikog nema. Baš nikog. Skrovito je. Ja moju decu danas vodim kući. To da znaš. Samo preko mene mrtvog, Srećkoviću. Samo preko mene mrtvog. Morali bi krenuti. Hajde vi, sad ću ja. Sačekajte me tamo, brzo ću. Morali bi... Neću ja dugo. Očevi, joj stričevi, joj dedovi, joj ujaci i nećaci, i joj deveri i sestrići, i joj pašenozi šuraci, joj zetovi, joj sinovci, joj! Šta to radi, pobogu? Ono ti je arheolog. Ovo je jedan zaboravljeni srpski običaj. Sahranjuje suze i lelek i jauke. Dve sam stvari željen sam. Da svane i da ovo više ne sluša. No čas će novi. Misliš? Odavno nije ovako tuk. Tuče opasno. Da mi je da se naspavam jednom tato. Još nema novi. Hvala Bogu, te nema. Ajmo kući, deco. Ajmo mi našoj kući. Gdje li je katunac? Di ćeš? Ode da dočeka nove. Čudo nema katunca. Šta ima da ih čeka? Možda naiđe na nekog poznatog. Koji zna kako je poginuo. Jo! Jo, šta je, braćo mila? Jo, kuku! Koga, bre? Kako, koga, pa nori?
I bre! Pa dokle, bre! Joj, kuku! Dokle! Još noćas. Još samo noćas. Koji su? Moj. I? Marek? Jeste. Vodi nas tam. Molim te. Zaboravili ste sad, Simajere. Ko Boga te moli. Ajde. Ja to ne mogu sam da uradim. Možeš ti to, rođeni moj. Možeš. Oprosti, Maja. A ti, Bože, ne moraš. Diš se! Odmah! Kuda? Kući. Ja ne idem. Ideš. Ne mogu drugove dostaviti. Kako? U zavičaj svanjava. Sad mi rekao, Katunac. Kreći. Ja ne idem. Polazi.
Bato! I? Šta sad? Nema mi rane, tato. Stvarno nema. I rukom odneta. Kako sad preko Save? Ki preko livadu? Nogicu pred nogicu. Pogledaj. Eno ga. Koga? Oca.
Šta vidiš? Nije važno. Šta je bilo? Pahuljica. Sad možemo kući. Stvarno, bre, Soljava Srećkovići. Tu ti je adres. Pa ono, javi se ako hoćeš. Da dođeš kod nas, obavezno, kad ovo prođe. I da pozdraviš Živorada i Neranču. Doću sigurno. A da pozdravim ne mogu. Kad im budeš pisao, mrtvi su, gospođo. Živorad i Neranča. Odavno. Ja ovo njih ko malo svetim. Gde ćeš sad? Hajdem tražit svoje. Nemoj. Razdanilo se. Hajde, digla se magla. Nemoj. Nemoj kad te molim. Hajde pa... Javi se. Thank you.
ko ste vi? Vidi da ti smo li Bogom. Vi ste gardijski bataljan. Produži ženu. Ja sam Nada, Katunac. Bataljan, stoj! Nalepo! Počasni pozdrav! Tražio major. Je neko vidio Katunca? Majore! Ja sam Mihajlo! Je mi tražio major? Majore! Ja sam Mihajlo! Mihajlo.